glavna priča u zadruzi. Reci mi, Marijana, znači ponovno. Da li ti vidiš Marijanu kraj sebe napolje? Kad... mislim da ne. I ona zna, pa ne, ne, i ona zna i ja znam jedno. To... mi ne možemo te rodine zajedno. Mislim, u ozbiljnoj vezi. To je ona znači ti unapred već znaš kakav će kraj da bude. Znači kao da nemate budućnost. Pa i ona zna i ja znam, mislim, vidjeli smo i... vi, to mi... samo ona i ja znamo, vrate, kak je naš odnos napolju, tako da... Znači ti si nama indirektno dao odgovor da ti očekuješ ozbiljnu vezu sa Kijom. Kad izađeš? Bagira, ja ništa nisam rekao. Ko je malo pametan shvatio šta je teo da kažem. Tako, pa dobro, Fičko je. Fičko je. Znači imaš da obećanje, ali neko je rekao obećanje, ludo radovanje. Ne znam, Boga mi, ja mislim obećanje, da... obećanje, rado, ludo. Ja mislim da će mnogo što šta da se izdešava na tim poljima Zorana Filip, Kija Filip, Marijana Filipa, Marijana, Kija Marijana, je, Dragica Zorana, Filip, Dragica. Divna Filip. Pa dobro, mislim, za divnu si već imao nekih Dragice, sorry. Si sećamo vašeg maratonskog plesa, da. Kada si Nenadku podizao i bacao kao u filmu Prljavi ples sa Svezije, tako je Svezije, njegova lepotica. Fičo, reci mi šta ti to najviše smeta u zatrusi sad? Što najviše smeta? Da, što se tiče ljudi. Ljudi? Da, ne mislim na neke uslove, uslovi su fantastični. Ne, rekao sam to iza starom, kako se zove neka... ta neka... nolofegija. Taj neki bezobrazluk, nepoštovanje, bahatost. Ovo je unutra, Milice. Milice, kornu. To me najviše nervira, u principu. Inače, međuljudski, međunožni odnosi, kao i napolju, na samo što smo ovdje zatvorili, pa se sve vidi, čuje, to me ništa ne iznenađuje, ali te neke stvari me najviše nerviraju. Ko te najviše udara na ganglije? Ko ti udara ganglije najviše? Koga ne možeš više da slušaš za stolo? Za stolo? Aj za klupicu. Uf, čekaj. On ne može da se stolo ovako inače. Dragica je počela da me toliko ide na tučak da je to katastrofa. A zavisi ti ima druga ljudi. Nekad neko ko me nikad, nekad neko ko me nekad ili da nekad bude isto ko neko nikad nije bio, ali u stvari nikad neko nije ni bio. Da. Ali ponekad najde. Zanimljivo, pozvali smo dva gosta najvrednije u kući da nas potrefi osam. Jeste, tako. Ko da je prvi maj? Ko da je prvi maj? Ko da je prvi maj, a redno, da li se bliži 8. mart? Prvi maj idemo u Pirot. Sutra 8. mart. Da li mogu Zorana, Kija i Marijana da... Tako ja sve znam ljubav. Znači nijedno. Nijedno neće dobiti poklon. Kitu cveća, ali nešto. Popi! Popi! Može ovdje, šta je ovo? A ne, to su naši. Ti si teo da kažem sada da nijedna od njih tri neće dobiti poklon od tebe. Kakvi pokloni, bre? Dobro, dečko je iskreno. Ako ja dobijem za 9. mart, dobit će oni za 8. mart. Fičo, što se ti u stvari baviš? Neko kaže da si pevač, neko kaže da si glumac, neko kaže da si kaskader, neko kaže da si igrač. Degenerik. Šta si ti u stvari? Sad sam teo da kažem... da si tatu majka frizer. Predator. Sad sam teo nešto da kažem da se rimuje sa glumaca. Mislim, gledam bi suncokret, tako da neću. Pa u principu ne znam ja šta sam. Počeo sam se baviti tetoviranjem par mjeseci pre ulaska ovde i nadam se da ću ti me nastaviti sa dojim kad izađeš odavde. Tu je i neka muzička podloga za možda nešto kad budemo izašli odavde. Sa Jacksonom sam napisao, smo napisali dve pesme, Budanje, Bobo, Danje, i Epi. I Sloba je tu sa nama u Epiju. Ajde, Epi, malo ćemo. I Milo Milošević, naravno, koji je smislio. E, da, ti si dao ideju za Epi. Nemoj da vas ja tužim napolj. Jackson je to zapisao i u pubu napisao refren posle do... Ajde malo nam gledajte. Ajde čujemo od Puntanjir. Je znaš šta pamet? Nema mir, ona želi sa mnom džir. Pesci kola, restorani su je hir. Refrezaj. Zaboravio sam kako ide. Puntanjir. Puntanjir. Da je suši, ona ne voli krompir. Dala mi je korpo, ali ostao puntanjir, ja. Puntanjir, puntanjir. Puntanjir, puntanjir. Puntanjir, puntanjir. Dala mi je korpo, ali ostao puntanjir, ja. Bravo. A tu je i Epi. Epi je malo složeniji, ali ja mislim da je Epi veći hit. Misliš? Pa dobro, čim sam ja smislio naziv pesme, 100% nema greške. Viče, šta ti očekuješ od sebe? Očekujem od sebe mnogo što. Ovde, u zadruzi. Ma pusti zadruzi, šalim se, pa šta očekujem? Da budem isti degenerik kao i do sad.
Dobro. Pa mnogi kažu da si se malo umirio. Što to? Pa umirio sam se po nekih drugih svojih stvari. Ne bih o tome ovdje da pričam. Dobro. Tako da mislim da će sve doći na svoje i da će se vratiti na svoje stare staze. Javi mi se kad ovo čužete da mrazi. Šta si mi pitao? Pitao sam te ko bolje kuva, Marko Mirković ili Jackson? Pa Marko Bulat. Marko Bulat, odlično kuva. Prijatelji, braćo, kuvari. Sira će Bulat lepo zakuvati. Pokide je Bulat. Boga mi. Ali... I brat Arsa. A brat Arsa, odlična zaprška, salatica. Arsa. Podgojeni Zlatan Ibrahimović, svaka mu čast. Vidiš li, vidiš li ovaj nasilnik od Baneta? Samo sam mi mačkoviš ti da Baneta. Za početak mora da kosti šesu i da ga režu repići. I da slugoji 20 kila. I granica naravno i ovako. Oče, dalje. Ti imaš, znači, pređeš pančarsku u ozoljesku. Znaš je metro. Nego mi malo da se ozbiljimo. Postavim ozbiljno pitanje o temu koje je pre neki dan. Šuškalo se za stolom. Šta se šuškalo? Pričalo se o toj temi dosta. Filip Đukić je pokrenuo bi jedan od prvih tu temu i baš i ovaj u pravo vreme, u pravom si mjestu tu da ispričaš ono što ti je na srcu i šta si ti to primetio što se tiče gospodina Lepog Miće spavanja. Alijas Miroslava Pržulja i Iskrenje Mihajlove bebe. A meni je krivo što niste pročitali oglas za Lepog Ćomija. Zaboravio sam kako ide sad tačno, ali poenta je u njegovom spavanju, to je dremanju. Ako vam je dosadilo spavanje, zamenite to sa 31 popodnevnom dremkom po 17 minuta. Znači ti hoćeš da kažeš da on dremne da je stigne, i ono, ali on je... Neko je rekao da u stvari gospodine... Pa ovo treba ti ovdje stoji. Stoji. Pa dobro, a ne pomeraj onda, ne dira. Rekao si, Filipe, dosta je vas komentarisalo za stolom jednog Lepi Mića, kaže da nikad ne spava, u stvari spava da je god stigne pogotovo u dnevnoj sobi. Pa da, uvek neko prokomentariše kad Ćomi zaspi ga, evo ga, Ćomi nikad ne spava i tako dalje. Glasni malo pričaj. Pusti malo glas. Slobodno pričaj, normalno. Jesma! Taj ne radi gore. Tako da, ovaj... Brda ljudi prokomentariše, vi evo ga Ćomi kao nikad ne spava, a evo ga tamo u stvari meditira, drema, šta god da radi. Tako da, to je to ništa specijalno, pojente samo... Dosta vas je diglo i ruku. Da čovjek isto spava kao mi, samo što to on podeli na sitno, tako da se ne primeti, eto. A misliš da... I ne spava u krevetu, ja ga nikad nisam u popodne spava u krevetu. Jedan koji je bio bolestan, ali to se ne računaš. Tako da, eto. Ali vidiš, oni kad spava, zna da ponovi sve i da ispriča šta se dešavalo u tom. E, pa to je njegov kvalitet. Kao da je sanjio ta dešavanja. Pa to je njegov kvalitet, ovaj... On niti je 100% u snu, ni najavi, nego nešto između. Tako da, on i spava, i sanja, i sluša, i špionira, i čuje, i vidi, i ponekad prdne. Tako da, on je tu uvek, iako mislimo da nije. Aha. Pa, šta misliš, pošto kaže da mu je ovo posljednje reality, da više neće učestvovati, da posle ovog ide u penziju, da li zaslužuje od tih, evo recimo, pošto je samo u Pinkovim realitima bio do sada, da li misliš da zaslužuje taj neki sat pred penziju od ove kuće? Znaš što je bilo da zaslužuje? U preduzećima, kad idu ljudi u penziju, dobije i sat i tako nešto. Da li će Mića treba dobiti, da li treba dobiti neki sat ili nešto? Pa sigurno da zaslužuje. I mnogo više. Ko je onako po tebi spreman iz zadruge da zameni Lepog Miću u nekom sljedećih realitima? Da mu bude adekvatna za... Mislim da Miću niko ne može da zameni. Na taj način on je uneo neke nove, sad kažem, nove novitete. Uneo neke novitete. Ovde zamenio je taj rad za nerad. Suprotstavio se i produkciji i svim pravilima ove igre, zbog čega je jedinstven. Tako da mislim da teško ko može da ga zameni u tom smislu. Može da dođe neko na neku drugačiju foru, ali kao će mi teško. Da li misliš da bi bilo, da li je moguće iznenađenje da Mića se visoko plasira u ovom takmiču ili možda čak da bude i prvi? Pa teško. Zašto to misliš? Pa mislim, sam njegov stil igre i njegov biti sa njom ovde ne prija ljudima napolje, tako da i on je svjestan, ali zabole ga, znate šta. Levi dojčak. Levi dojčak. Mislim, meni to njegovo... Za stolom i sve to, meni to nervira i sve to, ali ja protiv njega ovako nemam ništa, ja sam ovako okej i sve, ali taj njegov način igre mene užasno nervira, ali šta ću. Ali on sam kaže, i to sa radošću izjavljuje, da smo svi postali baš kao i on. Njegovak je u pravu, čovjek je u pravu, tako da ja sam s njim već drugi reality i tačno znam o čemu priča. Nisam kapirao to na početku prošlog reality, ali sam
u toku istog sve to skapirao, a ovdje već znam i ja sam šta će desiti, tako da čovjek je 100% pravo. Kad smo već kod Lepog Miće, nekoliko poruka smo primili iza njega, pa evo mogu biti jednu da pročitaš. Ajde. Milane, ovu koja je bila najupečatljivija? Pa najviše idu poruke do pobjede Mićo, Republika Srpska je uz tebe, Crna Gora, Mića do pobjede, Mića care, Mićo, totalno si drugi čovjek ako je Žiža otišla. E, ovo je zanimljiva poruka. Dragi Mićo, od prvog realitija mnogo novca sam potrošila glasajući za tebe. Kasnije su mi se priključili i moje komšije i prijatelji. Glasamo za tebe jer znamo da ono što ti pokažeš na samom početku realitija i što o čemu govoriš do kraja realitija uvijek pokažeš da si u pravu. Želimo ovaj put da pobediš. Međutim, samo jedno možemo da ti zamerimo. Žao nam je što nisi u malo boljim odnosima sa Viktorijom koja ti toliko kupusa spremila od početka zadruge da nećeš do kraja života toliko kupusa pojesti van zadruge. Van zadruge. Da, želimo da se što pre izmiriš sa Viktorijom i ako možeš da nam pustite pesmu kojom posvećujem Lepo Mići i Viktoriji, zna muzički urednik koja je pesma. Puno pozdrava, Leposava, Nova Varoš. Nova Varoš. Tako je, Milanče, evo da ispoštujemo Leposavu iz Nove Varoši. Slušat ćemo pesmu od Viktorije, baš zato što eto, ima veze sa Lepim Mićom. Pesma posvećena Lepo Mići, Viktorija, gde da legnem, gde da prenoćim. Slušamo Viktoriju.